apsolutno dominantni kulturni centar u Srbiji je Beograd. To svi znamo. Postoje uslovi da to počnemo da menjamo, zahvaljujući internetu, zahvaljujući drugim udruženjima. Ranije je Savez književnika Srbije, recimo 20-ak godina, apsolutno određivao ko će prosperirati u Srbiji. I sve je bilo vezano za Beograd. Mi smo evo sada u Pirotu i ja se nadam da svi delovi Srbije polako počinju da imaju šansu za ravnopravnost u tom smislu. Ovo je moja knjiga Večnost, ja imam objavljena dva romana koji su pre svega psihološko-filozofski. Sad pokušajem da imaju zanimljivu radnju prilagođenu masovnom čitanju. Govorit ću vam malo o nagonima i razumu u čoveku. Čovek je isplivao kao biće kroz evoluciju i stvoren na određen način, određenim programima, tako da ima vrlo izražene nagone i način kako će funkcionisati u određenim situacijama. Ako u nekoj određenoj situaciji neko funkcioniše na neki drugi način, pokaže neko svoje lice, neko drugo svoje lice, onda je to veoma čudno. I svim ljudima je čudno. Znači, nagoni unapred su definisani i unapred je definisan i kakav odgovor treba određen čovek da da u određenoj situaciji. To je jedan deo koji ću vam sada pročitati i zbog toga i bacam aspekt na tu temu. Inače, kroz psihologiju i filozofiju postoji mnogo tema koje se mogu obraditi kroz razne radnje i primere. Razgovarajući sa svojim ocem, ona ga je pitala o njegovom bratu i on njoj odgovara. Ali moj brat, prema njemu niko nije bio korektan. Ni ja, ni drugi mladi ljudi. A on nije uzvraćala. I onda je odjednom samo nestala. Mislim da je problem bio upravo u tome što se nikada nije naljutila. Moraš ponekad pokazati zube da bi te ljudi cenili. Znaš kako se kaže. Čovek čoveku vuku. I stvarno je tako, kada ljudi osete da nekoga mogu maltretirati koliko to žele, oni to i rade. I retko se nađe neko da stane u njegovu odbranu. A ja sam, kao i drugi, smatrao da je on samo jedna budala na kojom treba pokazivati svoju dominantnost. Tim pre što je bio godinu dana stariji od mene. Stvarno sam bio često grub prema njemu, a on nikada nije uzvratio. Da sam ga bar video nekada kako je žalostan zbog toga. Da sam ga nekada video kako plače, osim nekih događaja iz ranog detinjstva, možda bih u pojedinim momentima stao uz njega i možda bih ga branio. Međutim, njemu kao da ništa nije smetalo. Govorio je uvek da je sve u redu. A ne bi se moglo reći da je bio glup. Naprotiv, neverovatno šta je sve znao. Ali mislim da me je provocirao svojom mirnoćom. Čak sam nekoliko puta pokušavao da otvoreno razgovaram sa njim o tome. Pokušavao sam da ga vratim da pravi kuk uzalud. On bi samo rekao da to izgleda mora da bude tako. Da ljudi vole da provociraju i da se dokazuju nad slabijim, zapravo nad onim koji mogu, a da on ne namerava nikome ništa da uzvrati. Ako bi to bilo rešenje. I tu je bio problem. Tu u celini gledamo uvek problem. Moraš se i ti šaliti na račun drugih. Moraš odgovoriti na izazov. Nešto u tebi mora proraditi i kada te pravi glupim, moraš pokazati da nisi. Na zabodenu strelu moraš uzvratiti da bi te ljudi cenili. Makar u nekoj najmanjoj meri. Inače će da pomisliti da si lud, pogodan, ko zna zašto. On nikada nije rekao, šta ti misliš ko sam ja, ili vidiš da sam bio u pravu. I nije problem što su ga drugi provocirali, nije ni to što sam ga ja provocirao, već to što nisam imao razumevanja za njega. Ovim sam hteo staviti u određenu situaciju čoveka koji malo drugačije postupa nego drugi ljudi. I na taj način drugim ljudima pokazati kako uvek funkcionišu i pokazuju jedno svoje lice, uvek odgovaraju, uvek se trude da budu dominantni ili već kako je to evolucijom određeno. A čovjek može postupati i drugačije, ali to je već dosta čudno.